U Jeliti je i dalje tema što je Krofak svoju bivšu devojku Mionu nazvao moja, a svoju teoriju zašto je to učinio iznela je Jelena Marinković tokom raspodele budžeta. Jelena Marinković postavljena je za novog vođu u Jeliti. Ona je baš onako kako smo navikli svakog ponedeljka podelila budžete. Gledaoce je posebno privukao trenutak kada je dodelila novac Stanislavu Krofaku. Naime, strasti u kući i dalje se ne smiruju, otkad je Krofak svoju bivšu devojku nazvao moja Miona. Jelena je odlučila da Stanislavu da mali budžet, ti si tako kontroverzan, jednostavan si, a sve je kod tebe prosto. Ne voliš da se opterećuješ, ne želiš da analiziraš, a tako radiš u realitiju. Samo si nas prevario, a posljednje što sam čula je ono gde si rekao moja Miona. Ne zato što si to rekao sa Majom si u vezi, ja ne znam šta bih ti uradila, ali svaka joj čast kako se suzdržava. Verujem da čeka čestitke. Rekao si za Mionu da si je preboleo, da si došao da ti se ša izvini, a sada si u odnosu sa Majom i teraš svoju priču. Mislim da nisi bio svestan da si bio na televiziji pa si desilo da imaš onakve odnose. Ne treba ti to, rekla je Jelena.